Stomaku gađanje je prva bazična, osnovna i najstarija strast, pa najstarija čak i po opstanku. Postoje neki vicevi o tome, ne znam, kao nađu se, ne znam, vojnici, to su neki vojni vicevi, i onda, ne znam, kad su mlađi oficiri, oni se nađu, pričaju kako su se proveli, gde su, koje su ženske upoznali, kakav je seks bio, šta je bilo ovo. Onda se nađu ovi, to su recimo poručnici do kapetana, onda se nađu, ne znam, majori, pukovnici, oni pričaju o tome kako su se napili, kakva je pijenka bilo ovo. A najstariji generali, neki već potpuno stariji od toga, se nađu i pričaju kako su jeli, fantastično to. Stomakovo gađanje opstaje do, počinje rano, a traje do kraja života praktično. Svi smo mi, zato što je zasnovano na jednoj potrebi, mi da bismo živjeli moramo da jedemo, moramo da unosimo hranu u sebe. Lako je na tome što je zaista, čovjek znači, ne može sada da izabere da ne jede, pa će onda lako se osloboditi te strasti. Neke drugih strasti može lakše se osloboditi. Ovo je vrlo teško. Znači, u toj paraleli da će da jede sasvim ono što je potrebno, dovoljno, ili će da jede, da tome da najveći značaj, da to uživanje u hrani postane bitnije od bilo čega drugog, da određena vrsta hrane postane bitnija od čega drugog, to je mali korak i čas posle se sklizne u jedno ili drugo. To je, sa monasi recimo, ne samo monasi, nego cijela pravoslavno iskustvo ju nudi vežbanje da ne budemo toliko baš zavisni od hrane. Hranu moramo, ali da ne budemo toliko ponižavajuće kao i ljudska bića koje su bogolika, koji imaju šansu da zaista s Bogom uđe neki odnos, da ne budemo baš toliko zavisni, on nudi se post. Kao jedno dobrovoljno odricanje od hrane, od neke hrane, znači uzima se neka lakša hrana, hrana koju manje volimo da jedemo, manje jedemo, malo, da bismo preko toga vežbali da se oslobađamo i ostalih strasti i uopšte da budemo slobodniji. Da prirodi ne damo toliko apsolutnu vlast nad nama. Mi jesmo biće prirodno, ali smo biće i Božije. Znači da zbog Boga smo u stanju nečega da se odričemo i preko stomakugađanja i preko posta kao kontre, najpre se i vežbamo kako da se borimo i sa ostalim strastima. Samo što kažem, nije lako je se osloboditi, postoji pod varijante kao što je recimo prežderavanje, ko prosto voli mnogo da jede, time se sad mnogo nečega trpa u sebe i raste i postaje zadovoljniji i možda čak i neki odbeži od nekih nesreća u životu, ima neku utehu ili već nalazi neko kultivisano gastronomsko uživanje ovamo, onamo i tako, pa u tome onda jako postaje ljut ako mu neko nešto uzme, čovjek koji je spremio za sebe poslasticu, neko stavio slatkiš u frižideru u jednoj porodici, ako mu neko pojede iz kuće, to jako će biti besan od njega. Znači, u ovom trenutku nećemo biti bitan ta osoba koja je pored njega, koju bi trebalo da voli načelno, odnosno i on želi da je voli, nego će biti jako ljut što mu je otišlo ono što mu je tog trenutka bilo najvažnije, ta jedna fantastična sa šlagom, višnjom od ozgajnog kolačica.